mnogo me boli, moram u WC! Juju, pa što ja pričam sve vreme? Dobar dan, gde je pacijent? Jakice, gde si? Arija! Pa da li je moguće da opet jedeš slatkiše? Ja stvarno ne mogu da verim, ja ne znam što ću da radim sa tobom, dete. Pa gde sme toliko slatkiša da se jede? Daj to brzo van, izađi van to da. Pa pogledaj šta si sve ovde da... Ma šta da te pustim da jedeš? Ti nisi normalna, vidiš da si sve... Ma pusti to, pusti! Ma pusti to, hoću da odnesem. Sram te bilo, em jedeš slatkiše, em sad zbog tebe moram ovde da čistim. Brzo da se odeš u sobu, odmah, Isus, sekunda, brzo, brzo u sobu. Koliko si me samo naljutila, ne znaš ti sama. Joj, Bože, sad još moram i da čistim ovo, dete, stvarno. Ovo nema da ovoliko neko jede slatkiše. Pa ona se još ovde i sakrila, pa se zabarikadirala sa ovim ovde kockama, misli, ja nju neću da vidim. Joj, šta ću da radim sa njom? Strašno. Strašno! Šta bi ja da nemam svoje štekove? Tu je moja čokolada. Šta je sad to? Gde si to? Gde si to našla? Pa da li to normalno? Dakle ti sada ovo ti 100% dete imaš neku pantličaru kad možeš da pojedeš ovoliko slatkiša, ovo nije normalno. Sram te bilo, sram te bilo. Ona misli da je to sve. E pa nije, ja imam zlatnu rezervu. Ne zna ona gde ja krijem slatkiše. Šta da ti dam? Šta da ti dam? Ovo je prevršilo svaku meru, gospode Bože, ja moram pod hitno otiselim iz ove sobe, dođi na razgovor. Dođi odmah u dnevnu sobu na razgovor. Sedi tu za okrugli sto. Za okruglim stolom ćemo da pričamo o ovom problemu. Odmah da si mi rekla, gde se sve u sobi kriju slatkiši? Jer dok ne saznam, nećeš ući u svoju sobu, samo da znaš. Pričaj, gde? Nema više slatkiša, časna reč. Lažeš, ti si čokoladičarka, ti 100% imaš pantličaru po slastičaru. Šta imam? Imaš glistu bre, što ti živi u stomaku i jede sve slatkiše. Dete, nemoguće je da možeš da pojedeš toliko slatkiša.
kakvog listu? Pa rekoh ti, pantljičaru, poslastičaru. Ma ti, mama, lupetaš gluposti. Pa onda je i sva deca imaju. Ne znam za drugu decu, ali u tvom stomaku sigurno imamo gosta kog hranimo. Ti ništa ne razumeš, da li ti znaš ako jedemo previše slatkiša da možemo čak i da se razvorimo? Ali mama, mogu bar nešto malo slatko da pojedem. Ali Arija, stomak će da te boli, ima da se naduje veliki kao balon koji može svakog trenutka da pukne. Čak će biti dobro ako budeš imala gasove, veruj mi. Kakve sad gasove? Neke slatke? Ti se još i šališ sa mnom. Ma kakvi bre slatki gasovi, nego oni što smrde. S tobom stvarno više ne može da se priča. Dođi ovamo, dođi ovamo da ti kažem nešto. Sad, nema više slatkiša i stavljam tačku na ovu priču, je li jasno? Molim te, mamice, daj mi slatkiše kad te molim. Arija, to su normalno. Daj mi, stani, kad te molim. Stani. Stani. E, dobro, onda ćemo ovako. Draga moja, izvoli, najebi se da, jer dok ne shvatiš kako će da ti bude, nećeš se sigurno promeniti. Evo, izvoli, jedi pa ćemo se videti. Wow, kako je ovo dobro. Kinder jaje. Baš sam se najela, idem malo da lagnem. Šta bi? Mama, vidim iz doma, mnogo me boli, moram u WC! Juju, pa što ja pričam sve vreme? Arija, sine, jel sve u redu? Joj, ti ćeš... Ništa, čekam te ja u dnevnoj sobi. Ma ne, ja sam kriva za sve, nisam smela da dozvolim da jedi toliko slatkiša. Mama, nogo me boli. Pa Arija, vidi koliko ti se nadao, dete, stomak, ja sam ti lepo rekla, ako budeš previše jela slatkiša, da će ti se naduti kao balon. Koliko je tvrd, kao da će svakog trenutka da pukne. Arija, moram da pozovem doktora. Halo, halo, dobroveče, mom detetu ništa nije kako treba, stomak je prenaduven, da, ima gasove, da, sada je bilo u toaletu, ma to se čuje, da, na sve strane, da, molim vas, dovedite nekoga hitno, da, dolazi odmah, hvala vam puno, hvala, doviđenja. Doći će doktor. O, Bože. Dobar dan. Gde je pacijent? Evo je ovde, to je vaš pacijent. Molim vas, brzo je pripremite na sto. Da, u redu, evo odmah, hajde, Arija. Ja se plašim. Nema sada se plašiš, nema sada. Ovako. Dakle, sada ćemo da pristupimo vađenju svih slatkiša i svega onoga što je moglo da završi u ovom jadnom stomaku. A prevashodni cilj je izvaditi pantljičaru poslastičaru. Joj, ja ovo ne mogu da gledam. Da vidimo šta tu sve ima. I preko maske se osjeća. Evo nečeg. Dete, pa zar si jela kobasicu? Deca ne treba da jedu ove grozne mesne prerađevine. Bacit ćemo ovo. Grozota, grozota. Da vidim da li ću još nešto naći što ne bi trebalo da bude u ovom malom stomačiću. Dete, još dve kobasice. Ovo je nedopustivo. Šta radi ova majka? Drago dete, nastavljamo dalje da vidimo šta se još nalazi u ovom stomačiću. Šta je ovo grozno i veliko?
telegrama. Pa ovo je već previše. Vidiš, od ovoliko redova i od ovoliko kolona, ova jedna mala kockica je sasvim dovoljna za jedan dan. Ali ne, ovo je nedopustivo. Majko, šta ste dozvolili? Šta je sad ovo? Lizalica. Ja, Bože, koliko slatkiša u ovom stomaku. Idemo dalje. O, šta je ovo malo ljigavo? O, vidiš li, Arija? Vidiš li šta je ovo? Ovo je pantličarina beba. Jer samo da znaš, pantličare su daleko veće, ogromne. A ovo je pantličarina beba. O, ne. Ovo je gumena bombona, lizalice, čokolade, gumene bombone, sve najgore u jednom danu. Užas! Šta li ću ovdje još pronaći? Šta li je ovo? Opet neki rastegljivi gumenjaci, grozni, odvratni, fuj! Idemo dalje. Idemo dalje, šta se ovo zaglavilo? Šta je, Arija, ovo dušo? Liči na sendvič, ali nije. Ovo je neki gumeni sendvič. Gumene bomboni su jako opasne. Mogu da se zalepe za creva. I ne daj Bože, svašta nešto. Molim te, prestani da ih jedeš. Molim te. Ne verujem. Pila si crni gazirani sok! To je nedopustivo! Deca ne smiju da piju gazirane i pritom veoma slatke napitke! Ovo je stvarno strašno, Arija! Moraš promeniti sve svoje navike, inače nikako neće biti dobro! Moguće da povadim sve! Koliko si pojela ovog čipsa, to nikako nije dobro, drago dete. Nikako nije dobro. Sve i svašta pronađo smo, ali nikako tu pantličaru, poslastičaru. Morat ću dublje da se udubim. Da vidimo gde li si. Jedno ga nešto viri i gniže. Čekaj, mislim da je to ona. Čekaj. Evo je, vidi samo kolika je, nigde joj kraja nema. O, čim se vratim, pozabavit ću se ja tobom, odmah ćeš ti meni na analizu. Vidi, dete, vidi kolika je, pa nigde joj kraja nema. O, ajde, izlazi. O. Vidiš li kolika je, nije ni čudo. Najela se svih tvojih nezdravih, odvratnih slatkiša. Oh, imaš li kraja? Ovo je najveća pantličara u svetu, pantličara. Ovo još nikada videla nisam. Evo, vidiš li, to je ona. Zapamti je dobro, dobro je zapamti. A ja ću je sada odneti tamo na analizu i u laboratoriju. Mislim da smo za danas završili. Evo, sada ću tu da je odložim u jednu posebnu kutiju. Sačekaj me samo sekund. Molim te da me poslušaš. Prestani da jedeš toliko slatkiša, tih nezdravih slaniša, da piješ te grozne, preslatke, gazirane sokove od kojih se danas deca užasno goje. Znaš, ne pričaju mame i tate tek tako da se ne jedu slatkiši. Ima puno razloga zašto je to opasno, a videla si i sama. Dobro, draga moja Arija, evo, završi smo uspešno ovu moju priču, a ja sad idem sa pantličarom, poslastičarom da se pozabavim. Idi svojoj mami, gospođo, dođite po vašu ćerku. A ja moram priznati da u svojoj karijeri nikada nisam do sada videla ovako nešto strašno.
Doviđenja, gospođo, i bolje brinite o svom detetu. Doviđenja. Hoću, hoću, naravno. Eto, vidiš šta si sve napravila i sebi i meni. Prevršila si sve granice. Od danas definitivno nema više slatkiša. Samo ćeš voće moći da jedeš. Dobro, mama, vidjela sam šta mi se desilo. Neću više, a da li može bar nekad? O, Bože, Arija, pa ti ne odustaješ. Ali naravno da može ako ih umereno jedemo. Recimo, jedan mali slatkiš dnevno, to je sasvim dovoljno. Ali, Arija, toliko lepog, slatkog i raznovrsnog voća imamo da nema potrebe da jedemo toliko slatkiša. Evo, pokušat ćemo da se naviknemo na to. Važi zajedničkim snagama. Može. Može, ljubite, mama. Eto, naučila si jednu lekciju, a sada da se oporaviš neki dan, pa da stavimo nešto slatko od voća u toj stomačić. Može? Da.